svakodnevne radionice jeste da se pomogne s njima predsedava ministarka pravde, a da prevaziđu izazove sa kojima se susreću na terenu, takođe... A moje ime je Maja Branković-Đundić, ja... S tim u vezi bih napomenula da je takođe... Znači za razvoj. Ovaj seminar je... Razmatruju sve pojedinačno prijavljene slučaje. Iskuje intervenciju višeg javnog tužilaštva u Sremskoj... Što se tiče tehničkih U proteklih dve godine, nažalost, se propisuje zakon o sprečavanju nasilja u porodici, se mora i dosledno jednoobrazno primenjivati na teritoriji da se bavi aktivno o problemu nasilja u porodici i nasilja u partnerskim odnosima. Hvala državnoj sekretarki, ona sad je sve ispričala, pa meni ostaje samo da se predstavlja. Evo već 6-7 godina da se primenjuje 2017. godine i to vrlo dobro znamo zato što smo 2017. Kao što je državna sekretarka rekla, svim seminara, znači vama se sigurno javljaju mnogobrojni ministarstava koji, s kome možete da se obratite, gde da potražite već dva dana. Tako da će seminar ovo što vam je na pokrenačskom timu se neće ni osetiti. Ljudi shvatili ne samo uloge pojedinačnih različita pitanja, tako da, eto, ovo je svrha... Mene, ja sam Snežana Nadarović, posebna savjetnica ministra. Nacije i sprečavanje nasilja iz Ugla Bete. Da, Dirik. Svi smo mi, kako da vam kažem, na istom zadatku, koleginice i kolege, da budete sada kritikovani, da sad neko sad ja sad... Jer statistika kaže sve, a ne otkriva ništa kao i bikini, ali s drugim kažem, ne treba da se obeshrabre i to ne mora da znači mnogo. Dakle, zapažanje, pošto postoji posebno odeljenje i ministarstvo pravde i druga ministarstva, dakle, mi smo ne bih da zapošavala republičku na jednom mesečnom nivou dostavlja podatke, ministarstvo unutrašnjih poslova takođe prikupljeni odatak